Kočije dlake. Nazdravlje. Stimpi, dodaj mi maramicu, molim te. Maramica odmah stiže. Izvad. Vaša maramica, gospodine. Hoćeš da duneš? Malo je takvih kao što si ti. Sad mi je mnogo bolje. Nazdravlje. More da sam zakačio nešto. Osip! Imam osip! Izgleda da si alergičan na nešto. Šta li bi to moglo da bude? Znam! Sigurno je tvoj aftershave. Šta nemoguće? Ja koristim akvavolinu već godinama. Ipak, možda si u pravu. Moje Stimpijevo. Osjećam se kao preporođen. Pogledaj me! Izvini, Rene. Šta mi se to dešava? Čoveče, nikad nisi imao ovako jaku alergiju. Vreme da otkrijemo uzrok tog femenomedonon frunen fulgajfen havendon. Da li sam bolestan? Trebalo je da znam. Alergičan sam na sve. Osjećam kako mi sinusi mrve mozak. Užina je servirana. Idiote! Šta to pokušavaš? Da me otruješ? Ne. Od sada ću da jedem samo hipoalergijsku hranu. Na šta sam spao? Pa šta da se radi? Kako ti klope, Rene? Dobro, bolestan sam. Samo treba da izađeš na sunce i svež vazduh. I sačekaj me malo, Rene. Skakut, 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 skakut. Opa, bato! Juriš! Skakut, skakut, skakut.
Možda je u pravu. Svež vazduh, dobro. Šta bre? Nikad nisam video pokvareniji trik. Au! Šta je bre? Stimpi! O, vidi, Ren! Kukutaju cvatu! Ja bih da se vratimo kući. Ej, šta se tu dešava tamo? Ren? U cilju moje nazalne sigurnosti odlučio sam da sterilišem sve stvari u kući. Jesi li stavio gumene rukavice? Da! Dobro, hvataj! Sada idi i namesti krevet. A kada to završiš, idi opet i izglancaj kola i dezinfikuj ih. Flipit flop, ti flap, flipti flop, ti flap, taki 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 flap ti flap. I eto ga! O Boże! Nie! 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 Stimpy! Stimpy! Oslepeo sam! Nisi oslepeo, ludo jedna. I samo imaš krmelj u očima. Sad će to Stimpy da reši. Šta imamo za doručak, glupane? Lepu, veliku šolju tople vode. Trebalo je da pretpostavim. Bljutavo, ali hranljivo. Još malo. Ti si kriv! Ti si kriv! Pogledaj nam kuću! Dlakav nameštaj! Dlakava hrana! Po cijeloj kući tvoje smrdljive dlake! Sve vreme si to bio ti! Znaš šta bi trebalo da uradim, a? Znaš, zar ne? Trebalo bi da... Nazdravlje! Ti ne približavaj mi se! Ti muka mi je od tebe!
sada poruka našeg sponzora. To je moj znak. Didam, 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 didam. Dodaj mi sev, Stimpy. Izvoli, Rene. Hvala, druže. Malo soli. Može, malkice. Nešto nedostaje. Ne zaboravi krastavčić. A, naravno. Pola, pola. Pola, pola. Kakav drug.